Nisam dobila posao na pola radnog vremena. Aha, unajmila te je. Imam 101 argument zašto ne treba ovo da radimo. Hoće li se suprotstaviti vilama u babinoj ruci? To je taktika. Ali, veoma efikasna. Hoćemo li bar nešto dobiti od ovoga? Naš internet i bezbednost. I zašto ja radim najteži posao od svih? Ne vidim da držiš lopatu u ruci za stajnjak. Već počinje da mi nedostaje škola. To je u redu. I zlatna također. Više nije u redu. Mislim da imaš temperaturu. Hajde idemo. Drugari, na pola raspusta smo. Hajde da produžimo odmor. Napišite neću u školu i obavezno stavite like. Pretplatite se i odmor će biti zabavniji. Ovaj posao će me izludeti. Ili dovesti do mog prijateljstva sa pametnom Julijom. Radije bih poludela. Znam šta će ti pomoći. Da pobegnem. Mislim da dan počinje da ide na bolje. Osjećaš nešto? Možda će vapi? A, onda nema žurbe. George i neuredni jedini su ostali koji mirišu na ćevape. Ne, ovo je nešto drugo. Šta to? Vi ste obična nevolja. Kakve ste vi to devojke? Ups. Ovo je bila moja omiljena košulja. To mi je dalo izgovor da ažuriram svoj ormar. I ukus. Ažurirat ću ja vama tomahavke. Jeste razumele? Čizme? Perece? Ne, mi ne jedemo brašno. Ne, ne, bure, krpa i batina, razumete? Dobro, to su samo riječi. Tako zvuče. Mislim da će vam kiselo testo izaći iz ušiju ako ih savijete. Moje cveće! Varvari! Vandali! Šta radite? Odakle ovo? Ne znam, možda zbog vrućine. Šta ste uradili sa mojim cvećem? Ovdje je bilo cveće. To je bilo cveće. Buldožeri na nogama. A ovo su vreme lepo miriše. Da, sigurno ne mi. Aaaa! Da li sečete drva? To je dobra poenta. Ti si moj hrast. Joj, šta je ovo? Bako, šta radiš? Ništa. Ali tvoj osmijeh govori drugačije. O čemu ti? Dajkula sada pliva u moru bez svoje vilice, da. To je kompliment. Nekako. Šta je ovo? Dekoracija. Htjela sam da ti dam poklon. Šta se dešava? Gdje idemo? Nije daleko. Ne brinite. Teško je ne brinuti kad te vuče nepoznata sila. 100% seoska magija. Ako vam ne ide dobro u školi, sve je to magija. Vau, samo tako. Ne. Sada je vrijeme za vašu kaznu.
Značite da koristite kantu umesto ruku i uništavate moje stvari. Ej, da li mi mene slušate? Ej, slušate li me? Ej! Ej! Ej, sa kim ja razgovaram? Gradski ološi! Mislila sam da ne možeš postati zombi prazne glave. Oh, naučila sam lekciju. Živjela sam svoj život. Ej, uzmem si više toga. Daj pusti! Vidi! Oh, vidi kot leti! Da. Ne, ne možeš sve da uzmeš. Zašto se svaki put iznenadim? To je tako nepravedno. Slažem se, naravno da nije. Zašto stojiš tu? Ulazi! Hajde! Hajde, ulazi! Ne pristajem ni na šta bez hrane. Ne razumem, kakav je to uslov? To su principi. Više zvuči kao pohlepa. Onda podeli sa mnom. Priznajem, i ja imam te principe. Prestani da praviš tu grimasu, kao da ti se mačka ukakila u papuču i tek si primetio. Ulazi! Ajde! Ne želim. E, vidiš li negde glasačke kabine? Ne. Tako je, jer vam niko nije dao pravo glasa. Ajde! Želim unutra, ne možete me stići. Šta nije u redu sa vama? Ajde! Ajde! Heh. Nećeš me stići. Stići ću te! Stići ću te! Nećeš. Znači ovako izgleda trka kornjača. Momci, momci, momci! Trepnuo si, trepnuo si, trepnuo si. Ne, samo sam trepnuo očima. Aha, da, dužan si mi $100, hajde. Momci, tu je baba. Ona igra karte sa kozom. Ona vas samo vara. Ona vara isključivo tvoj mozak kad ti kaže da si pametan, a nisi. Ne, stvarno dolazi. Šta se sad događa? Jel opet videla komšiju kako je krade benzin ili šta? Sam je kriv. Zašto je zadirkuješ? Ne, ljudi, zapravo stavile sve nas u zatvor koji je napravila od popita. Neverovatno. Bože. Sjajno. Da li se ozbiljam? Naravno, to je tema. Mislim da treba da proveriš glavu. Tako je zabavno. Kao da imaš 8 godina. A ti si kao stari deda. Hajde, prestani da pričaš gluposti. Dobro, jeste li završili? Ona dolazi ovde. Šta da radimo? Pa nadamo se da će da popravi svoj krov. A šta je sa ostalima? Pa nisu na doživotnoj robi, izaći će jednog dana. Zaboravi šta sam ti rekao, spasi ih! Mi smo jedini ostali. Aha. Dakle, mi smo njihova poslednja nada. Aha. Pa, gotovi su. Aha. Ne, ne, neću unutra, ne, ne. Dao sam vam toliko zadataka, vi ništa niste uradili. Pa ne moramo. E da, morate. A koje ste nam zadatke dali?
Ne brini, tvoj popit će ti uskoro dosaditi i tvoje besposlice će doći kraj. Tako je, čekat ćemo taj lepi trenutak. A šta mislite možda da jednostavno odete kod psihijatra? Ja to samo čujem glas u svojoj glavi. Oni su adekvatni sagovornici. Popit nam nikad neće dosaditi. To je najveće otkriće čovečanstva. Možeš se igrati sa njima zauvek. Odlično, trenutno imamo spinner, ljigavca i... To se neće desiti sa popitom, vidjet ćeš. Ne mogu da prestanem, već me boli prsti od ovih popita. Pomozi mi, Tamna. Zauzete su mi ruke, taj zvuk me izluđuje. Ne mogu više. Muka mi je od mirisa gume. Nisam spreman da se rastanem sa doručkom, drugim doručkom i popodnevnom užinom. Nije mi jasno od čega me više glava boli, od cveća ili tvog gunđanja. Hajde, molim te, objasni mi. Ručak za zatvorenike. Konačno će moji prsti da pipaju nešto drugo. Radije bih slušala neuredno kako žvaće sve ovo. Ručak, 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 ručak. Bar nešto dobro u ovoj ludnici. Da. Nisam znala da ti vaši gumeni popiti mogu biti jestivi. Ko bi rekao? Možda je to portal u paralelni svijet. Mračan Jaran, vodi nas odavde. Jo, baš me boli stomak. Moram u WC. Pa, šta je problem? Uj! Samo uzmi još papira, jer nam je nestalo toalet papira. Evo, izvoli. Kao naše šanse za mirno leto. Ja se zabavljam tiktokerskim pesmama u glavi. Mogu li da budem krtica? Molim te, krtica. Ručak za zatvorenike. Ne, ne jedite to. To je gumeni otrov. Skloni tu popit hranu. Nismo gladni. Imaš li novi način da nam uskratiš hranu? Ako još neko vrijeme provedem u ovom zatvoru bez hrane, ti ćeš mi biti glavno jelo. Pečeno prase punjeno popitom, razumeš li? Mama, molim te, mama. Šta je ovo? To smo ja i Bik. Mo, ili šta god bikovi kažu. Bikovi ne govore ništa. Wow, kako je ogroman. Jel ti se sviđa? Birao sam ga posebno za tebe. Oh, unuče, znaš šta je dobro za moju dušu, da? Divno. Kakvu dušu? Ti nemaš dušu. Ne slušaj ove lažove ispred. Da, bako. Mo? Čekaj, gdje ćeš, biku moj maleni? Čekaj, sačekaj me! Pa gdje si pošao? Šta je to bilo? Operacija spasavanja. Više je ličilo na cirku sa konjima. U ovom slučaju sa bikovima. Ma i da je sa đavolima, samo nas pusti odavde. Sjajni Ros, jesi sa nama? Mislim da je izgubio razum. Stvarno sam verovao u njega. Očigledno je da ga ne poznaješ tako dugo. Mo.
dođi, samo malo ćemo te žigosati. Boliće mesec dana, a onda će proći skroz. Da! Ja nisam bik, ja sam ljudsko biće. Misliš da sam skroz slepa, da ne mogu razlikovati bika od čoveka? Jeli? Argumenti ne idu u prilog ovoj verziji. Trči, George, trči kao McDonald's akcije. Gde ćeš? Što sam propustio? Kao i obično, sve si propustio. Moramo nešto da uradimo. Pa bolje da pobegnemo što brže možemo. Mislim, podržavam to. Čekajte, gde je neuredni Gerald? Reci istinu, koji od vas je jestiv? Dođevo, opet sam pogrešio, po peti put. Drugari, evo izazova za vas. Spelujte popit u komentarima da vas ne ometaju. Ako učestvujete, lajkujte i pretplatite se, ili ćete sve propustiti. Thank you.